Iza programa Dobra praksa stoji želja Kancelarije za mlade i opštine Obrenovac da studentima završnih godina i diplomcima visokih škola i fakulteta pomognu u stvaranju prvih koraka u poslovnoj karijeri, na taj način što im se nudi mogućnost da obave tromesečnu stručnu praksu u javnim preduzećima i opštinskoj upravi. Slušamo svaki dan o nekakvoj departizaciji i o konkursima, malo toga vidimo u praksi. Ovde se ne radi o konkursima za radno mesto, ovde se radi o jednom konkursu za jedan volonterski rad u trajanju od 3 meseca u javnim preduzećima i u opštinskoj upravi. Kancelarija za mlade sa javnim preduzećima i upravom je došla do neke 22 pozicije koje bi bile pokrivene stručnom praksom. Ponavljam, nisu radna mesta, već je program tromesečni koji bi bio praćen od strane mentora i program bi trebalo da bude svakodnevni po minimum 4 sata da bi došli do nekih rezultata. Konkurs je otvoren do 10. maja, a sve potrebne informacije oko prijava mogu se naći na sajtu Gradske opštine Obrenovac. Popunjavanje je online do 10. maja, a nakon toga selekciju ko će volontirati u kom javnom preduzeću i u opštinskoj upravi rade sama javno preduzeće i uprava. Prosto je ovo jedna šansa s jedne strane da mladi ljudi probaju sve ono što su učili na fakultetima, a da steknu neke nove šanse, nove veštine. Nije im plaćeno, ovo nije konkurs za radna mesta, ali sigurno da neće uzaludno potrošiti ta 3 meseca, bit će sigurno bogatiji za jedno novo iskustvo tamo negde krajem avgusta kad se ovaj program i završi. Obavljena stručna praksa bitan je deo radne biografije prilikom konkurisanja za posao. Nije svejedno mladim ljudima kad negde konkurišu da li imaju neka praktična rad za sebe ili nemaju. Uvek vam to neko traži, a kad konkurišete za prvi posao, prosto je nemoguće da dođete sa nekim iskustvom. Ovo je odlična prilika, oni će dobiti potvrdu o toj praksi i naravno da uvek postoji šansa da neko od njih i završi u tim javnim preduzećima jednom, ali prosto ovo nije konkurs za radna mesta. U Kancelariji za mlade planiraju da dobra praksa postane redovan program u aktivnostima Kancelarije.